Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav. Pozdrav iz naše kuhinje, pozdrav svima koji gledaju naš kanal. I danas pravimo Vukov omiljeni party sandvič, šišmiš u kornetu. Osim brašna koje nam je potrebno da zamesimo testo, potrebni su nam još kalupi koje moramo sami napraviti. Sad ćemo pokazati mu kako to izgleda. Evo, otprilike ovako. Znači, od običnog kartona zavijemo fišeke, obložimo ih folijom. Ovo bi bilo da je to onaj malo tanji karton, da biste mogli lakše da oblikujete. Otprilike iskoristili smo Vukov stari blok, pa od kartona, od bloka napravili smo 4 fišeka. Samo i samo obložimo, skloni ih tamo. E, sad ćemo zamesiti testo. Od dodatka šećera malo, dodatka stavit ćemo so, uzela sam tu negdje oko 400 g brašna, dodat ću ovako malo kvasca, jedno 30 g, znači najobičnije testo. I jedno najobičnije testo, znači kvasno, ulje, i vodu. I zamesit ćemo jedno najobičnije testo, kao što znate, kao što i radimo obično. Ovako, zamesila sam jedno testo, no pošto ja imam profesionalnu deformaciju da zamesim više nego što mi treba, evo i sad sam upravo tako radila, ali nema veze, ostavit ću deo testa u jednoj kesi ili foliji i stavit ću u frižider, pa u toku narednog dana ili sutrada možete da ispečete, sačekate malo da narasti, ako je iz frižidera na nekoj kesi, pa da iskoristite testo. Ja ću da odvojim ovako, treba mi 4 loptice, pošto imamo 4 fišeka. Četvrta korneta. Otprilike tako mi testo treba, a ovo ćemo staviti ili u jednoj kesici ili u jednoj foliji, pa ćemo iskoristiti. Neće ništa dobro. Što mu ne će biti. Napravit ćemo prvo ovako loptice. Premazat ću deo stola gdje će malo da odstoji, da se opusti, da bismo mogli da napravimo trakice. Napravili ovako, onda ćemo napraviti ovako, poput ćevapa, da pripremimo. Premazat ćemo ih od ozgo malo uljem, samo da nam hvate kornicu, dok budemo sačekali da se opuste malo jedno 10 minuta da možemo da razvučemo lepe trakice. A ja ću za to vreme da vam kažem šta nam je potrebno za punjenje. Za punjenje imamo rusku ili francusku salatu koja je kako zove, grašak, šargarepa, krompir, parizer, majonez, malo senfa, dva kuvana, tvrdo kuvana jaja, jedno dva krastavčića, sve to sjedinimo i napravimo jednu francusku ili rusku, zavisi koja kako zove. Imam tu jedno 3 krompira od koga ću ispržiti pomfrit. Imam pileća prsa, negdje oko 200 g, koja ću isto ispržiti zajedno sa parčićima, ovako šnitama slanine i pileća prsa su ispržena, izrezana isto tako. Od začina imamo vegetu i biber, pa ćemo onda vidjeti kako ide dalje. Dok se oni budu pekli, ja ću pripremiti sve te nadeve,
tako da ćemo odmah filovati čim budu pečene. Evo, počet ćemo sa razvlačenjem našeg testa. Znači, pravimo najobičnije trakice. Vuče, možeš li da dodaš kalup, naš improvizovani kalup? Nije improvizovani, tako mora da bude. Uzet ćemo, znači, malo premažite. Lako rukom. Da, to bude glatko. I krenut ćemo sa motanjem. Znači, možete od ozgo da krenete. Evo, krenut ćemo od ozgo. I uvijete jedno do drugog. A nije do kraja se odgovorio? A nećemo, šta ćemo do kraja? Ajde, malo je višlje, ali... Ne mora. Šta će ti toliki višet veliki? Evo, ovako. Krenut ćemo. I uvijeti testo. Idete do kraja, do jedno do drugog. Mada ćemo pustiti da ono malo naraste. Vidjet ćemo ovako jedan deo, zalepiti ovako. E sad, šta nam sad treba? Uveli smo, evo vidite, napravili jedan kalup. Uzet ćemo jedan peh. Uzet ćemo žumanac. Odmazati pleh. Ili stavite papir kako želite. Možete i papir da stavite. Mi nećemo. Nećemo, ne lepi se na ovom plehu. I sad ovaj deo gdje smo zalepili, to ide od ozdo. Premažite umućenim jajetom. I stavite jednostavno u pomašćen pleh. I ponoviti sa svakim mjestom. Ovo ide u ono testo koje nam je bilo višak. Znači, okrenut ćemo da ovaj deo bude namiše. E tako. I tako ćemo svaki pišiti, imamo još tri. Evo, napravili smo četiri naša korneta. Sačekat ćemo da malo narastu, uključit ću revnu na 200 stepeni i ispeći ove moje kornete ili fišeki, kako ih ja zovem. Znači, i onda ćemo ih puniti, kako mi zovemo ja i luk, šišmiš, nadevom u kornetu. Za to vreme ja ću ispržiti pomfrit dok se oni peku i pripremiti piletinu, vidjet ćete kako, samo da sačekamo da ubacimo u revnu kornete. Počet ćemo sa pripremom mesa, znači zajedno sa slaninom. Ništa jednostavnije, na malo ulja, ovo je vrlo jednostavan, a izuzetno lep party sandvič, gdje možete obradovati vašu decu. Dodat ću prvo parčiće slanine. Znači sitno na sve. Ovako, na štapiće narezane. Tanki. I belo meso koje imamo. Dodat ću ovako jednu kašičicu vegete, malo bibera. Može da doda ko hoće, evo ovo samo liže. Može da doda ko hoće kari, pošto Luka neće kari. Ovog puta nećemo staviti. Više volim bez karija. Nema mnogo slanine, nisam mnogo slanine. Uzeli? Pošto ima i ruske salate i svega. Da ne pretevajmo. Znači, jednostavno ćete ispržiti. Kad slanina malo počne ovako da rumeni. Možem da vidim to. Dodat ćemo i belo meso.
Možete da dodate i origano ako hoćete. Koje začine ne volite? Koje začine volite, to možete da dodate. Piletina se vrlo brzo prži zajedno sa slaninom. Za par minuta biće gotova. I ostaje nam samo da pripremimo pomfrit koji se isto jako brzo priprema i onda da krenemo da punimo kad budu ispečeni naši korneti. Evo, naši korneti od testa su gotovi. Možemo da krenemo sa punjenjem, tu je pomfrit. Tu je ruska ili francuska salata, tu je meso koje smo ispržili. I tu sam jedan degustiram. I tu je vuk da jedem. I tu su krila. I tu su krila. Tu su dobro, polako. E, šta ćemo sad prvo uraditi? Prvo da izvadimo meso koje smo ispržili. Začine, kao što rekao, sami odaberite. Koje volite. Šta vi volite, to dodajte. Tako. To je pripremljeno. Možemo da krenemo. Zapunjujem, moj omljeni deo. Sve je spremno, samo da me... sve je spremno. Kao što rekoh, sve je spremno, uzet ćemo ovako jedan fišek, normalno, i punit ćemo. Malo ruske salate, nekoliko parčića mesa. Još malo ruske salate. I još malo ruske salate. Mesa. I pomfrit na kraju. Dodat ćemo pomfrita koji smo usolili. Krivo. Treba smo da stavimo, zavarali se. Šta? Da stavimo prvo krila šišmišu, pa tek onda. Nema veze. Da dodamo još pomfrita. I evo ovako, dobili smo jednog našeg omiljenog šišmiša. Nadam se da će vam se dopasti. Ovo je naš predlog za jednu party sandvič. Za jedno posluženje, hladno predjelo ili eto, deci za doručak ili normalno nama za doručak ili za večer. To je bilo za danas sa našeg kanala. Nemamo potrebe da tu pravimo presek jer se to, vidite sve namirnice koje ima, to se jede, evo, baš ovako. Ovako samo ja, što ja mi Tanja. Šta će ti Tanja? Evo preseka. Puno pozdrava sa našeg kanala. Narednog dana sa narednim videom iznenadit ćemo vas sa nekim novim našim predlogom, a do tada pozdrav iz naše kuhinje od mene, od Vuka. Prijatno, vidimo se i ćao.